kod mene su psihičke probleme, ovako kad je vreme lepo, onda i meni je lepo, onda vidim da ulovim neku trtoarku ovako, znaš, neku ribicu da bi otišli na neko piće i tako nešto da popijem. Zavisi od vremena. Kad je vreme lepo, onda je lepo i meni. A danas? Danas je lepo vreme. Danas je super vreme. Evo, sad smo pošli upravo u lov. Znači, hoćemo da lovimo nešto. Srećan lov onda. Hvala. Pa, kad je u pitanju vreme, mene vreme isto, kad je loše vreme, utiče mi na živce, pada mi pritisak, glavobolja. Nemam smisao za raspolaganje života i tako to. Šta vam da kažem?